Gradske saobraćajne gužve nas navode i na onu priču kako bi bilo da imamo metro i da li bi to rešilo problem sa kojim živimo svakoga dana. Izgleda da je korona uticala na svet i u takvom vidu javnog prevoza drugačije se razmišlja. Koji su sve izazovi sa kojima se javni prevoz u svetu suočava? Kako je u Srbiji? O tome razgovaram sa gospodinom Gradimirom Stefanovićem, ekspertom za javni gradski i posebno šinski prevoz, koji godinama nezavisni konsultant za prevoznike u mnogim svetskim državama, gradovima, konsultant Evropske banke za obnovu i razvoj i predsednik radne grupe za Tramtrain u Međunarodnoj uniji za javni prevoz. Dobro vam jutro. Mnogo titula i referenci i svakako vi ste osoba koja je ekspert da razgovaramo hladne glave o prednostima i manama i onoga što je zamišljeno, ali i uslovima kako funkcioniše javni prevoz. Možemo li da napravimo poređenje? Vi ste pre desetak dana, u stvari za desetak dana se vraćate u Veliku Britaniju. Imali ste dovoljno vremena da ocenite i kako je sada u Beogradu doba korone. Kako vidite funkcionisanje ova dva organizma u dva glavna grada? Pa evo, prvo, ja se ovde osjećam vrlo sigurno. A gotovo da mi se i ne ide za London. Zašto? Vrlo se sigurno osjećam zato što vidim da je sve preduzeto da se korona ne prenese u javnom prevozu. A normalno, funkcioneri javnog prevoza i oni koji su zaduženi ne mogu da odgovaraju šta se dešava u noćnim klubovima i ostalim. Ali što se tiče javnog prevoza, on je po meni podešen jako dobro. Naravno, počinju gužve, počinju u zadnjih par dana sam video da se izbegava nošenje maski kao neka fina disciplina, ko će da neki ruski rulet, novi ruski rulet, jel? Ali mislim da se vrlo dobro sprovodi i mislim da je gradski sekretarijat za javni prevoz sve preduzeo, da je gradski sekretar lično sa svojim iskustvom iz Agencije za bezbednost i policijskim iskustvom doveo to u jedan sistem da funkcioniše najbolje što može. O čemu vidite najveće izazove u ovakvom vremenu za funkcionisanje javnog prevoza? Prvo, javni prevoz je nekakav sistem koji pomaže svima, koji ima kapacitet, koji je nezamenljiv. Znači, grad bez javnog prevoza u normalnim uslovima ne može da funkcioniše. Veliki gradovi bez metroa teško funkcionišu. A znači, javni prevoz je nešto i zove se javni masovni prevoz. Znači, javni masovni prevoz po svojoj odrednici skuplja gomila ljude, jer ne bi bio masovni da... E sad, to gomilanje ljudi u uslovima korone, prenosivih zaraznih bolesti, je neka opasnost, neka pretnja, jer se vi izlažete mnogo više drugim kontaktima nego da idete peške, da idete automobilom. Recimo u Londonu propagira se bicikl i pešačenje. Znači, to je nešto što najsigurnije bicikl ne može da vam prenese kad pešačite na rastojanju i zaštićeni i ne možete da prenesete. I to je nešto što je sigurno, naravno, traje, naravno, komplikuje se život. Drugo, u javnom prevozu u Londonu su već počeli da uvode posebne autobuse samo za decu, đake, mlade ljude. Znači, težnje je da se te dve starosne grupe koje su različito izložene uticaju virusa korone, da se one na neki način razmaknu, znači da se izvrši neka segregacija. Ali sa druge strane, rekli ste da je veoma teško organizovati javni prevoz u ovakvim uslovima i zbog toga što je manje putnika sa istim brojem vozila, šta je sa troškovima i isplativošću? Pazite, kad počnemo da poredimo gradove, po meni, koji grad obrađujem, novi, stari, ja krenem od nacionalnog dohodka po glavi stanovnika. I taj dohodak i određuje kako će sistem biti i kako ćemo se boriti protiv korone. I moram priznati da Beograd, koji ima, recimo, 6 puta manji dohodak od Velike Britanije i Francuske, ali 4 puta veći od Nigerije i ostalih zemalja, izuzetno izložen troškovima. Znači, troškovi, i nije samo, pazite, i London ima problema sa troškovima. Pazite, svaki grad koji ima precizan ugovor za obavljanje javnog prevoza, koji u detalje sve, on kapitulira pred koronom, jer ti detalji ne mogu da se izvršavaju. I potrebno je i da grad subvencionišu, u stvari, nedostatak. Apsolutno, u Londonu je sve bilo ugovoreno, sve se znalo,
Ali je London Transport, Transport for London je puko, pa ste, ne može da radi sa pola kapaciteta, sa polovinom putnika, znači polovina prihoda, a da ima troškove. Troškovi su čak povećani, jer sva ta vozila i u Beogradu, hvala Bogu, imaju redovno čišćenje, dezinfekciju, sve su to neki dodatni troškovi. A sistem naplate, mi imamo Bus Plus. Kako ocenjujete u odnosu na sistem naplate? Pa evo, reći ću vam, Bus Plus s aspekta tehnološkog, znači ne ulazeći u politiku, otkud on i s kim je došao i s kim će da izađe, ili će ostati. A, znači, Bus Plus je jedan savršen tehnički sistem koji se ne razlikuje ni od jednog drugog sistema. Možemo da pričamo o milisekundama razlike vremena verifikacije karte od jednog sistema ili drugi. Znači, Bus Plus u potpunosti ispunjava. A mene je oduševilo, opet ne ulazeći u politiku, kako su ljudi entuzijasti u Bus Plusu, kako su uspeli da modifikuju. Gotovo svi uređaji su promenjeni, modifikovani za kreditne kartice. To im je valjda jedini prihod koji dobiju kad dođe stranac. Pa da li taj sistem kontroliše i sprovodi privatna kompanija u Londonu ili ne? A pitanje sprovođenja, radi se o visokotehnološkom sistemu i sigurno od 2003. u Londonu to radi privatna kompanija, Cubic. Cubic sa svojim pod kontraktorima. Korejanci su jako, pošto mogu jeftinije da naprave elektroniku, Korejanci, osim Koreje, drže naplatu prevoza u Wellingtonu, New Aucklandu, znači u mnogim gradovima Novog Zelanda. Recimo, Korejanci vam kontrolišu prihod, naplaćuju i promeću sa parama u Manili, promeću sa parama u Bogoti, znači, čak ova povezanost sa New Zealandom je vrlo specifična, jer sve pare idu prvo u Koreju, pa iz Koreje se vraćaju. Znači, taj clearance house gde se u stvari raskusurava, on je čak u Koreji, sa australijskim prihodima. Izmeštenje. Ali kod nas je upravo naplata prevoza problem u Beogradu. Ljudi negde ne shvataju da ukoliko ne platite kartu ili stavite onaj validator, to opet ide iz budžeta svih nas. Vi ste me pitali, tehnološki je sistem idealan. Znači, idealan i spreman i trenutno mu je vrednost nula. Znači, kroz korišćenje 10-godišnje on se isplati, o njemu više, znači sve što je od sistema pripada Beogradu, Beograd može da radi sa njim, da angažuje kog, mislim, ja ne znam tu politiku. A uspešnost naplate? To je, pazite, znači, imate tarifni sistem i imate tarifu i naplatu. Znači, naplata je, nažalost, neuspešna, odnosno nedovoljna. Ja sam radio za Light Rail komisiju neku statistiku pre 5-6 godina. Austrija, Nemačka, procenat švercera 2-3%. Kod nas? A idemo prvo preko Rumunije i ostalih koji su 20 i nešto. I kod nas je nesagledivo, pošto mi ne možemo ni da izbrojimo. Ono što nam uđe u kasu je vrlo malo. Znači, ono što je naplaćeno... I onda ide iz budžeta posle kao subvencija. I normalno budžet. A svi prevoznici u ovom trenutku, to je neka prelazna faza, i GSP imaju ugovor koji su bruto, znači gross contract, koji se plaća se izvršenje. Znači, u Engleskoj i drugim zapadnim zemljama je već prešlo se jedan, ali vremenom, prešlo se jedan napredni vid, a to je kombinacija neto i bruto, da je prevoznik stimulisan da poveća broj putnika, da se više unese u posao, a ne samo da vozi, otvara i zatvara vrata i dobije sigurne pare. Ali, u principu, opet se vraćam na one cifre dohotka, teško je. Nekima je to teško, stvarno. Ali mogu da idu peške, pazite. Moram da vas pitam za metro. Kao, sa jedne strane, odgovor na sve naše probleme koje će rešiti i sprečiti gužve u Beogradu. Da li je to zaista tako i koliko i ovo vreme sada pokazuje da li treba da sagledavamo drugačije na to? Pazite, metro je nešto, sam naziv, vi ste ga nazvali metro i koristi se mi u engleskim imamo tube. Metro je nešto metropolitan, znači samo prisustvo metroa potvrđuje da je grad ušao u neku višu fazu razvijenosti i višu fazu organizacije mobilnosti sa nezavisnim sistemom koji je brži, koji je kvalitetniji. Bez sumnje, ali tako? Znači, niko nije pravio metro što će biti gore. A u našem slučaju, mi čekamo metro, mi planiramo metro.
ispod zemlje, da li bi bila bolja opcija da je... Pa evo, vidite, sad je ova korona, recimo, ja konsultujem u Tel Avivu, oni imaju light rail završen, odnosno skoro je završena prva linija, ostale druge dve, tri dolaze. Oni su počeli sad sa metrom, recimo, u uslovima korone lakše je favorizovati ili bolje je favorizovati nadzemnu deonicu, znači nezavisnu nadzemnu deonicu, jer izbegavate u ovakvim epidemijskim, pandemijskim situacijama, izbegavate podzemne stanice. One su često teško kontrolisati, treba ventilirati, treba mnogo više napora. Mi u Londonu sad imamo smanjen, redukovan kapacitet metro stanice, jer se ne dozvoljava da se putnici u suprotnim pravcima susreću, nego se mimo ilaze, idu okolo, naokolo. Da bi se izbjegla opasnost korone. Naravno, korona mora da bude rešena, a korona je nešto što svi doživljavaju kao opasan. Mi u Engleskoj kažemo, to mu dođe kao krstaški rat. Ubuci šlem, idi da ratuješ i ako se vratiš, vratio si se. I ovaj, uzmi masku korona, uzmi masku, spremi se, idi u rat sa koronom, ali nema bežanja od korone. Da, o tome govorimo već svaki dan i nosit ćemo se sa tim problemama još neko vreme. Gospodine Stefanoviću, najljepše vam hvala na objašnjenjima i na vašem mišljenju. Hvala.